Kuće Toksika, mi smo i dalje u Dubaju, puno vas pozdravljamo, prenosimo vam atmosferu iz dana u dan. A znate onaj začin bez kog ne može da prođe ništa? E pa, taj začin smo našli i ovde. Izvinite, da li se mi poznajemo? Ja sam kao teo sad da budem spontala, sam dao da smo ovo uradili, ali, jedno sam ali, počeo se smijet pre vremena. Da, upropastio si mi najavu, ali nema veze. Ljudi, gastos, ako ste mislili da svetsko prvenstvo u futbolu i fan zone u Dubaju mogu da prođu bez gospodina Nenada, grdno ste se prevarili. Hvala dragi koleginice, da pozdravimo sve naše dragi gledalce iz Toksik televizije. Pa da, vidio sam neka žurka ovde, srpske zastave, tu neki francuski, ja sam rekao, aj, mora da budem deo ovoga. Zašto si došao ovde? Ja sam već naslutila malo čas, pošto sam ti pratila pogled i videla u kom smeru ide. Znači, ide u smeru devojaka na ulazu. Ja bih volio da naši momci na terenu budu još lepši, bolji i jači, ako je to moguće, da zajedno bodrimo do kraja, da idemo što više gore, da što duže mi ostanemo ovdje. Garantovana zabava, što više da budemo uz njih, ja sam što bliže, tako da ako vi pratite sa malih ekrana, nemojte da razbijete ekran ovoga puta, nego bodrite naše drage orlove. Orlovi, da čujem tvoje prognoze. Orlovi da polete do Brazila. Znači, da prelete Brazil. Da bukvalno prelete Brazil, da to bude kako treba. Volio bih da igram sambu, ali samo ako mi pobedimo, što je zagarantovano. Dobro. I svaki naš san, generalno svaki fudbalerski san je da pobedi Brazil, jer je Brazil stvarno jedna ceo Brazil država fudbala. Tako da ovoga puta Orlovi dolaze na sambu.